Ja ću prvi da odem u rudnik da se kopa, taj litijumski, ako odu prvorođena deca svih političara i u vlasti i opoziciji koji veruju da je litijum dobar. Nek svako da dete na 5 godina u rudnik, pa eto, da poverujemo. Sve o svemu, gledali ste 4 čačke i negde će ovde da bude link za Patreon. Mora nečeg gde se živi, Soroš je umro, nema ko da plaća. Žvignji, žvignji! Kako se išlo na marš? Odakle se počelo i ko je sve došao, šta se desilo, šta se nije desilo? Evo, posle 10 kilometara, bi prva pauzica. I dalje se nastavlja peške. Niko nije odustao. Trenutno je 09:55. Sljedeća stanica je Vajda ili Umka ili Obrenovac, ne znam tačno. Tako da se odatle javljam. Za sad je okej. Nema se nikakvih problema, šeta se. Javili su se neki ljudi iz Nedeljica da će doći u susret. Da nas pozdrave sa šiše rakije. I to je to za sada. Marš je krenuo od železničke stanice na Novom Beogradu, to je kod Buvljaka. Ja sam odlučio da idem na marš onog trenutka kada mi se na Insta story, moj objavljen, gde sam ja napisao da li neko ide za Loznicu, javio Ivan Bjelić sa odgovorom hoćeš sa nama. Ivan me zna sa protesta, ja sam rekao da nije problem, onda mi je stigao mail u kom je pisalo da, ne znam, treba da se ponesu određene stvari, da ima hrane, da ima vode i da ima mobilni tim. To je mnogo bitno da objasnim. Mobilni tim je u početku bila jedna osoba, pozdravljam ovom prilikom tog jednog velikog pobrksinja, i kod njega su bili stvari za snimanje, bile je hrana, bili su medicinske stvari, ako se ne da Bog neko povredi ili ako neko ima žuljeve, bile su vode i sve usput što nam je narod davao. Ali, kad mi stigao taj mail, ja sam vidio da je ukupno pozvano 12 ili 13 ljudi, ne mogu tačno da se setim brojke, i došao sam tamo, trebalo je da se dođe, ja mislim, u 6 ujutru, ja sam došao u 5:20, i ukupno je došlo 9 ljudi, sve o svemu krenulo se od Buvljaka, od zore onako, sa upeklim suncem, preko, Mosta na Adi, i išlo se ka Umci. Prva pauza je bila kod restorana Mika Alaze, se popilo osveženje, sipo puder na noge i krenulo se dalje. Zatim se napravila jedna pauza pre Bariča. Evo, posle 23 km stigli smo ispred Barića. Niko je za sada nije odustao, pošto vidim da mi to ljudi šalju na Instagram i ostale mreže, Telegram i ostalo. Evo, ovdje smo pred Barićem. Cilj je da se stigne peške, naravno, do 18:00 u Obrenovac, gdje tamo neki ljudi su se javili da dočekaju ovu povorku. To je to, ljudi, što imam sad da vam kažem. Bora nije napreduje. Pa jedna pauza u Obrenovcu. Sve o svemu, prvi dan se prešlo 35 km. Ja mislim. I stala su mesto Rater, iako je cilj bio da se stane u mesto Ušće. Evo, ovdje smo stigli. Hoću. Stigli smo u Obrenovac. Ali ubrzo ga napuštamo jer ide nevreme. Evo, ljudi nosom donose kese, hrane. Bilo je i da ljudi izlaze iz svojih kuća da nam nešto donesu. Pošto vidim da su se pojavili neki podaci da se ide kolima. Ne ide se kolima. Ja se plašim da ne uredi. Ne, ja pokudim opis da budem sa tom temom. Evo, ovdje smo sad krenuli iz Obrenovca, to jest opet je neki čovjek došao da nas časti vodu ili sok u prodavnici. Noge već polako kod svih trokiraju, ali to je kad se ispusti tempo, ne mislim ovim ništa loše, nego jednostavno stali smo da se odmorimo i tu smo se ohladili i tu su krenuli krčevi, ali ljudi za sada dobro podnose, trebalo bi za 3-4 sata da budemo u
ratarima. Evo ovde da vidite, kiša pada. Gdje smislim? Pa ovdje vas. Može... Snimam, ajde. Poštovanje je trenutno je... Dajte u Lubenicu. Imam ja laptop. Koliko je sati? Ne, sad ćemo staviti. Ajde, najste kako. Da li koliko je sati? 9 pa li. Trenutno je 9. A, čekaj, stani. 40 km. Trenutno je 8.51, dobro. Ovo. Gledamo nekako, da gledamo uteklisu. Ne znamo kako. Evo. Snimi čovjeka da se liči. Pogledaj kako je rumen, ko Lubenica. Kako sam Romer, šta sam htio da kažem, dao nam je čovjek dole u Lubenicu neki kad smo prolazili, kaže Lažu Vladimir upravo. Se zove, kaže pa viš kako sam jukro i se kaže, kaže stego mu se glasi, kaže deco ako nas vi ne spasite, niko neće, ovdje koštaplera leba nema, i rekao da ga zovemo u pomoć. Kamena. Znači da sad nam niko u hranu nije sipo rinzinuz i moram da kažem srpski narod, I love you. I love you, da, I love you srpski narode. Ali ako sipate, ja nisam zima. Nama inače svima koji smo spavali tu noć, spavali smo u šatorima, nije rečeno da je dolazila tu neka ekipa sa motorima i kolima koja je turirala i time pokušavala da nas, aj tako da kažem, probudi, ali ne može, ne može niko da navlada one lude petlove koji kakao, kakao, kakao. Drugi dan, 26. jul, 5 ujutru i 10 minuta, ja mislim. Evo ovdje smo spavali. Nije bilo loše, osim što su petlovi non stop. Imam jednu poruku za petlove. Supica. Drugog dana se krenulo oko 6 ili 7 ujutru iz mesta Ratari i išlo se ka mestu Ušće. Ali ono što je veoma bitno da pomenem jesu oni ljudi koji su nam od, kad smo mi krenuli od Dumke ka napred, pogotovo u Bariču, krenuli da iznose voće, sendviče, lubenicu, vodu, sokove, pozdravljali su, iz kola se javljali. Sendviči, dobar dan! I stvarno želim da pozdravim te ljude u Bariču, ali ljude u Ratarima i oni ljude što su doneli hranu u mjestu, da, kod onog u Ratarima. Inače u Ratarima je bilo toliko smeća, pre nas, na tom mjestu smo mi spavali i gdje se bilo, ajde kažemo, kampovalo, svi su bili u šatoru, iako je bilo ponuđeno da sam spavao u kolima. Toliko bilo smeća da je čovjek iz mobilnog tima, ovim putem ga pozdravljam zbog toga, ostao, znači skupio šatore, sve odradio šta treba i ostao još 2-3 sata da pokupi ono smeće. E sada, Beni je moj kameran, hvala Bogu na njemu. Prvog dana poslao poruku work smart not hard i ja sam to prihvatio i onda sam posljednjih 15 km kojima sam ja učestvovao, znači ja nisam stao prvi dan i išao sam 15 km drugi stran i odrao sam ih. Moram priznati da sam udario jedan jak tempo i čak su mi dali barek da nosim jer su oni bili umorni, ima i o tome klip. I onda sam se ja, kako da to kažem, rešio pešačenja kod mesta Debrc za koje sam prvi put čuo. I to je mesto prestono za vreme Nemanjića bilo. Tamo nas je dočekao jedan gospodin, moram to priznati. I ja sam se tu sredio, okupao i prešao u mobilni tim, što će biti veoma dobra odluka za mene, jer je ovaj stvarno najbolji materijal koji sam zabeležio za godinu i po snimanju, uključujući intervju sa Savom Manojlovićem i uključujući i ova dva dela iskustva sa Marša. Kod mesta Debrec se desio jedan veliki peh, naime, čovjek iz mobilnog tima je mislio da je pametno da skrenemo desno u jednu kafanu koja je imala i reklamu i ne bih da reklamiram tu kafanu i tamo smo jeli možda najzanimljiviju riblju čorbu ikada na ovom svetu. Znači, sama činjenica da smo mi videli toliko ribih mozgova u čorbi sa sve glavom,
nas je jako zaintrigirala i mislili smo možda je ovo neki gurmanluk i na kraju se ispostavilo da i nije. No, kod mesta Deberc vidjet ćete desila se jedna divna situacija sa devojčicama. Ovaj, to jest da su one donele palačinku i da je sve to nekako izgledalo pa spontano. Nekoliko puta mi se javila ideja, e, da li sve ovo izrežirano, da li je ovo neka prop, ali iskreno ja do sada nisam uočio. Znači to što dolazi N1 i Nova S i ostali mediji, za mene je to prop. Ali ja mislim da je ovo bila iskrena reakcija određenog dijela naroda. Evo nas sada je 7:30, u mestu smo ratari i ide se, to jest danas je cilj da se ide, opa malo da vidimo, Lepotex. Ovaj, danas se ide do Šapca, 45 km odavde gde se sada nalazimo do Šapca. Treba stići do uveče, ali vidjet ćemo šta vam Bog da. Moram samo da dođem do ovog batare jednog da mu snimim patikice. Jedna mala, nažalost, ljudi su malo umorni pa su dali meni da nosim barjaka, nije kao da nemam puno stvari već da se nose, ali nema veze, tu je ćelava bratina da pomogne. Elem, ono čemu sam htio da popričam jeste to što ljudi u mjestu u kom smo bili sad i napravili kratku pauzu, od pola sata nažalost, jesu ljudi koji se žale na... Evo ovdje smo, ovo je mjesto, da, ovo je kod Ušće, kod, pa moram da idem sa drugima, ne mogu samo ja tako. Evo nas ovdje, ovo je tent, tent B, i evo ovdje smo stali da nas pozdravi jedna gospođica, i gospođica kaže da ovdje ekologija propala. Gospođa baka. Gospođa baka. Ovo ovdje što vidite crno, to je ugljena prašina, i ljudi su, evo, tu je i gospođica, gospođa baba. Ovaj, i to im je bilo i u kući, tako da nije samo problem u Jadru, nego i ovdje. A evo ih ovi stižu. Evo sad napuštamo Ušće. Moram da, ajde kažemo, priznam da i ovdje ima ekoloških problema. Ljudi se žale zbog šljunka, zbog uglja. Čak sam i na mostu video, žao mi je što to nisam snimio, da se malo čak i ugalj dimi, ali je pre to bio neki, kako su meštani ovog sela gdje se nalazi tent B rekli, da to već traje godinu i po dana da su se oni žalili vlastima, ali da niko nije reagovao. I kad sam ja rekao da se nešto dimilo na mostu, on je rekao, nažalost izgleda da nešto mora da se zapali da bi privuklo pažnju. To se on je, čovjek je htio da kaže da, evo kreće kiša, čovjek je htio da kaže da samo veliki požar ili ne do bog nesreća može da privuče pažnju vlasti. Tako da na putu do sad smo shvatili da je dosta srpskih mjesta jadar. Iako oni nisu jadar per se, ali per tu, šalim se. Idemo, nastavljamo, evo, nadamo se da će Bog imati razumijevanja prema svojoj ćelavoj vojničini i utišati ovu kišu, jer mi se suše patikicex i čarapice. Ali, ako bude kiše, nema veze, Bože, nije ti prvi put. Čim smo ušli u Deberc, odmah, ili hoćete nešto da pojedete, hoćete nešto da popijete, ljudi napravili palačinke, pomaže Bog. Evo sad ćemo, ali moramo uz put. Evo moramo. Mislim, jo, hvala, sreći imala. Dobar dan. Vaša komšinica iz Deberca.
Suce, daj poslužaj. E, taman. Dobar dan, dobri ljudi. Dobar dan, dobrodošli. Ćao. Bravo, nadam se da ste živi. Ćao. Gdje ste spavali? E, ništa, tu smo, pa vi samo... Evo, uzmite i poču. Dobro, okrepite se, okrepite. Starac počo, stotinju ljeta. Dobar dan. Ćao, okrepite se malo, da ne pričamo mnogo. Svi vole mnogo da pitaju. Zasladite se i uzmite se okrepite. Evo ga ovaj izdinik, što je skinuo one cipele. Ne, ba, ovo mu je haj... Say cheese. Say cheese! Volimo te, otadžbino naša... Džabe, nemaju oni to. Evo, došli smo i do jednog zanimljivog, kako piše, istorijsko i sveto i sportsko mesto. Ovo sportsko, sveto i istorijsko mesto, znači ja moram... Sportsko, sveto i istorijsko mesto. I na njemu je smeće. To su Karađorđevi hrastovi. Jesu ovo stvarno hrastovi? Da. Koji? Ovaj ili ovaj? Jao, pa nisam mogao da odolim da se ne popnem. Ovde golubovi dolaze da odmore, izgleda. Sad ćemo vidjeti i ove. Hrasto je, mora se to pipnuti. Evo ga, jedan. Kao pušač često se desi da bacim pikavac i moja devojka me često pominje. I onda sam... nisam mogao da kritikujem sve to jer sam ja jedan od tih koji učestvuje u tome, ali moram da napomenem da mora da se udari veliko očišćenje Srbije kad god se ide negde. I da ti marševi više ne moraju da budu politički marševi jer su protesti, o tome ću posle, ali ovi marševi moraju da imaju za cilj da se čisti. Pa, ako treba mesec dana, mesec dana. No, gde smo stali? Završili smo to sveto sportsko istorijsko mesto. Evo nas u Šapcu, ljudi stigli su. Čak su se i neki novi pridružili. Ali ja moram da kažem da je najjača stvar što su ljudi napravili ovale, ovale. Ovale su Vladu napravili, Evo novi kolačića, ovo dvoje, oni su se pridružili od Šarpca. Jedan čovjek se pridružio od sela Skupljen, a onda je posle 2-3 sela stao, a nakon toga se pridružio jedan profesor. Tako da, veća dobrodošlica, brojnija nego u Obrenovcu. Ja izvinjam se što malo, izvinjate, musavo pričam sa punim ustima. Koljem ovde neku prolju, jedem ovde neku prolju. Prijetno, hvala. Veliko ajde, čao. Za srećeks. Vidimo se brzo mi. Eto, kreni odavde, far. Eto, pa ti odatle. A to će morati tebe duči. Da, da.
Žvigni pobreks. Kako? Žvigni. Mogu bi jednom da se napravi marš, ali dronovi nas nose. Marš dronovima? Da. Sponsor by Željko Mitrovici. Pokojni. Ustavite da igra na svoj full out. A izvinite, što? Šlanjc? Da. Kakav si? Teško. Što si pošao uopšte, Šlanjc? Srpsku ili... Ponesi zastavu, Žaljko. Sretan put. Kangaroo z patike. Kanguru. Kanguru. Kakve su ovo čarape, Bane? A, Božić. Dobro, Bane. Jel ti bolje sad sa nogicama u tim patikicama? Pa nije, mislim, evi ga, sad je prošlo vreme, onda ubijaju noge sad na sebe, džaba šta ja nosio. Vidjet ću sad kad dođemo na CER da zamenim patike s Ivanom, on će dobiti druge, a će valjda biti lakše. Približavaju se Tekerišu, kiša pada. Dobar, dobro. Toplica? Ajde. Tako je bre. Gledaj kakve su. Od pakova ne zapute petke komada. Ajmo, ajmo na oblice. Poče. A če je? Odeo. Stali smo kod toga da se išlo ka Tekerišu i da tu ima, moram da ispričam jednu zanimljivu situaciju koju su mi ispričali ljudi koji su bili u maršu, da je neki čičak od Tekeriša dobacivao zanimljivo neke stvari ljudima u maršu i onda dok je padala kiša on je video među tim ljudima u maršu na koje pada kiša i političar Savo Manojlović. I onda, nek mi ispravi neko ko je bio tu, ja se sjećam da su mi ispričali ovako, da je taj čovjek bukvalno bio šokiran da kisne Savo Manojlović, a nije bio problem što kisnu drugi ljudi. E vidite, to je problem srpskog naroda. Šta fali malo da pokisne Savo Manojlović? Šta fali? Porašće. Ovdje smo u Tekerišu i dobri ljudi su odlučili... Kod nas žene uživaju, brate mili. Kod nas ja sjeće. Neći ključe. Je li ovo predsjednik posle jagnje? Jest. Hvala mu. Ne čuo i ne čuo. Znaš kako je bilo prošli put, u kampu smo praštiće jagnjiće, a po brnabijanskom kalendaru kaže 14. februara brnabijska poziva za Božić. Slušaj, imamo problem. Ajde ga skučio Mile dole. Boga mi. Evo krpam, Lenko. Lenko, nemoj rukama, to je krpa. I oj, vidi ga ti kao kameru uzo, a? Zapeljam se od njega. Bravo, jedna znači. Zapoljak. Hvala. To samo i kolica. Ajmo još. Evo, trenutno je Vidovdan, 6:38. Danas je 28. jun. 6:37. Evo ih šatori, neki su spavali u garaži. Evo ga, Bane, patika. Ne,
To se svelo na to da mi ostanemo dva sata. Nije to ništa, on je prvi dan ostao da čisti smeće tamo gde smo bili. Ja sam pokupio ceo smeće. Mi smo i dalje u Tekirišu. Što? Ili zbog toga što je neko... Čekaj. Evo nas u mestu Draginac, koje je poznato po tome što su Nemci ovde slagali stanovništvo da će da im dele Ausweise. 1900 i koje godine? 41. 41. U kojem mesecu? Ne znam kome. Bićemo tamo. I onda su Švabe ovde dovele narod. Sveštenici su bili glasnici, rekli su mi ovde lokalci, da su sveštenici bili glasnici ti koji su govorili narodu da Švabe treba da daju Ausweise i da se svi okupe. Iz velikog sela ubijeno je, masakrirano ili spaljeno 276 osoba, među kojima i 23 deteta. U Jarebicama je ubijeno 475 osoba, među njima 13 dece, mlađe 10 godina. U Čokešini je pobijeno ili spaljeno preko 200 ljudi, od toga 19 dece mlađe od 10 godina. U Novom selu je ubijeno 10 dece. Na Lomači u Koreniti spaljeno je 95. U selu Cikotima ubijeno je na najzverski način 396 osoba, među njima i 135 maloletnika mlađih od 10 godina. U svim ovim selima od 17. do 19. oktobra 1941. pobijeno i masakrirano 305 maloletnih lica ispod 10 godina uzrasta. Selo Jarebice ostalo je potpuno pusto, iz tog sela ubijeno je 450 žitelja. Ubice u fašističkim uniformama poklale su svu stoku i živinu u već opustelom selu. Jedan Nemac jednako 100 Srba. Mi smo i tad iza njih bili crnci Evrope. Spomen kostornicu u Dragincu podignuto je znak sećanja na 2687 streljanih civila u oktobru 1941. Evo, sad ćemo da odemo. Sigurno sad Švabe hoće da nam pomognu kod što su nam tad pomogli. Oni sad garantuju. Daju garancije. Isto ko na te Ausweise. Ko da su od Hrvata učili, ej? Pa naučili smo i mi nešto iz te istorije. Ne moramo, budemo glupi. Svaki put. Svaki put. Neki ima, znam, razumijem, da nemaju taj kapacitet da shvate. Ali nek ne diraju nas koji to znamo. Jel ovo nečija zemlja od strane? Da, privatno to sve. A ovdje ti šest kumpi da se on ti uzate panje. To, i plus ovdje, znači u svakom selu je ubijano 10 koga dodatli. Po 50-100 njih. Znači preko 3000 je pobijenih. Strašno. Viš koliko se naša vlast trudi da ovo održava. Vidim, sve pokošeno. Sve sređeno. Samo kad imaju svoje promocije, to malo srede, pokosti, slikaj se, okrenu i odio stavku. Kad god se pomene, to nema, u nekog god je kao javnost, sve se onako pomene, onako provuče. Sporedno. Jer je vigao, Nemci su naši prijatelji. Treba da nam garantuju. Sad da će ova tehnologija biti bezbedna. Pa da, ne održava se uopšte. Što se tiče samog protesta, arhiv javnih skupova. Ja uglavnom njima verujem jer je, ja kako kažem, istina negde na sredini. Oni su napisali da je na protestu bilo između 3200 i 3500 ljudi. Ali,
Ono što je meni veći problem od te brojke ljudi, da li je ona mala ili velika, jeste šta se desilo tamo na Vidovdan. Ja moram da kažem nešto o protestu. Mnogi nisu hteli da dođu kada su videli ko dolazi. A kada su došli, bili su razočarani kad su videli ko je sve došao. Ima jedna zanimljiva stvar o kojima mediji možda nisu izveštavali. Kada je grupa koja je učestvovala u maršu otišla iz Gornjih Nedeljica, ostala su ekološka udruženja, pojedinci, lokalci, pričali su kako dalje da se bore. Tamo su se pojavili razno razni ljudi iz razno raznih ekoloških udruženja i tamo je bio onaj dečko iz Karton revolucije. I ne samo Srbi, ceo Balkan je instrumiran od tog pokušalja da zajedno živimo pod nekim parolama ili čemu god. Ne, dajte prvo da se srede neke stvari pa posle da vidimo da razmišljamo o nekim takvim akcijama koji su se dokazali istorijski kao nepametne. Ali da se vratimo na to ko je došao, zašto je došao, zbog čega je došao. I da dodirnemo i tu Škodu i ta kola i obezbeđenje na protestu. Žunić je došao. Došli su narodne patrole. Došla je Sava Manojlović. Došla je Mila Pajić koja vajda treba da radi u inicijativi za ljudska prava. Pozdrav Mila. Tu je došao i Bane, tu je došao i Ivan Bjelić. Tu sam došao ja kao protivnik svega i svačega. I svi smo došli sa jednim ciljem, barem ja tako mislim. Ja sam došao da pružim podršku ljudima iz Gornjih Nedeljica i da snimim sve to. I ceo marš, i da bude, da se vidi kakva je stvarno atmosfera bila. Žunić je opet tamo doživeo neprijatnost. I ne samo neprijatnost, nego to što se njemu dešava u posljednje vreme. Znači, ja znam da su mi ljudi prozivali, te si Žunićevac, te si protiv njega, te si ovakav i onakav. Ne, nije to poenta. Poenta je da su čoveku spalili restoran. Poenta je da su čoveku vređali dete, ženu, majku, pretili, ugrožavali njegovo bitisanje. I on je tamo došao i doživio opet neprijatnost sa narodnim patrolama. Došao i Savo Manojlović. Neki kažu došao je zbog ovoga, došao je zbog onoga. Imate na mom YouTube-u klip o njemu, gde sam ga neke stvari iz tog klipa pitao i intervju. I dalje mislim da je to čovek, nakon evo, pre ga nisam znao, sad sam ga upoznao tokom tog marša, i ono što mogu da kažem da mora još da se dokaže. I oni su mi rekli, dobro, pa kako ste se vas dvojica slagali? Rekao, pa pričali smo. Jer ja mislim da sa svima treba se priča i sa svima treba da se uspostavi najmogući, najbolji dijalog, a to je ili si sa nama, ili si sa njima, a njima je Rio Tinto. Jer Aleksandar Vučić, iako jeste problem, pozdrav, verovatno si gledao onaj sa Savom Manojlovićem, jel da ti se svidelo, ali on jeste problem, on je samo sluga u rukama velikih korporacija. I ne bito da li je to svetski kapital, da li su to Kinezi, Iranci, Rusi, ovo ono, mora ljudi da se ova zemlja uzme u svoje ruke, ne može da se nema više taj pobednički mentalitet i da budeš, mi smo mali, nama će Amerikanci da pomognu, nama će Rusi da pomognu, nama će Kinez, onda te Kinez neće poštovati, onda te i Rus neće poštovati, onda te Amerikanac neće poštovati. Nego ti možda kažeš, je, koliko god da sam ja mali, razumeće se. Ja sam se zapitao da li ima smisla i mislim da nema. Ima smisla u smislu podizanja svesti. Ali Rio Tinto može kaže, ok, i? Ljudi koji su bili u Gornjim Nedeljicama na tom sastanku znaju koje je moje rešenje. No, ljudi, pričajte sa svima, zbijajte se u redove, zbijajte se brat do brata, pobrks do pobrksa i da se bori za svoju zemlju. Moje je da snimam. Ni na čijoj strani neću da budem. Evo, pozivam ovim putem i Branimira Nestorovića, to je mnogo bitna stvar, da dođe na samom, da se nađemo na jedan intervju u Hodu, pošto je on malo stariji čovjek od Save Manojlovića, nije problem da nekad napravimo pauzu i da se lepo ispričamo i da kaže pred kamerom, predamnom, da li sam ja organizovao napad na njega, da li sam inicirao napad na njega, zašto se on i oglasio, rekao je, nemojte da tergirate ovu ćelavu glavu ludu, on je svakakav, možda me ne voli, ali on nije napravio napad na mene, jer nisam, gospodine Branimire, sulu da dignem ruku na nekog koga je biralo 185.000 ljudi. Ja sam snimao raznorazne stvari, snimao sam i to što se desilo tamo. Da li je greška što sam napisao narod ili nije, ja imam slobodu da vidim šta je narod, ali ono, bitno jeste da me vi niste sprečali da snimam i zarad istine to moram da kažem.
kao što moram da kažem, zarad istine su mi neki ljudi bliski kreni pro meni rekli da ta Škoda nije službena. Ali ja opet kažem, iznosim njihovo. Kao što su mi ljudi iz Gornjih Nedeljica rekli da narodne patrole nisu obezbeđivale protest. I da se mnogo spinuje. Kao što se spinuje i protiv Žunića. Ali nema veze. Vlada toliko nepoverenje. To više nije ni bitno. Ili ćemo svi jedni drugima da kažemo, znaš šta, ti možda voliš šta god hoćeš, ali moramo sad da se borimo protiv jednog velikog, velikog, velikog neprijatelja koji je uspio da potkupi jedan veći deo elite, vlasti, potkupi, ne znam, nek me tuže, ali to je potkupljivanje, ne znam. Da je to ta priča da ćemo da vratimo Kosovo litijumom, to je i da ćemo se svi obogatiti, to nije tačno. Znači, u Americi se kopalo zlato, nisu se svi obogatili. Pogotovo se nisu obogatili oni koji su kopali. Ja bih volio još jednom da naša vlast razmisli da li je spremna da krene dalje sa tim projektom Rio Tinto, iako znam da ih neko verovatno vuče za uši, jer kao ipak veliki su pare tu. Strane su to kompanije, kompanije su jače od država. Ali ja mislim da se to ne isplati ni Rio Tinto ni našoj državi.